Laži udobnije od sumnje, korisnije od ljubavi, trajnija od istine. Da, međuljudski odnosi. Tako važni, tako prisutni, a ponekad i izuzetno komplikovani. Šta je garant da oni budu dobri i da u njima uživamo? Pričat ćemo danas sa našom gošćom profesorkom Ladom Marinković, kao i sa našim studentima sa Univerziteta u Novom Sadu. Budite uz nas. Moramo vas pitati da prokomentarišete ovu rečenicu koja je upravo izrečena u kolaži. Da li ona zaista trajnija od istine? Međuljudski odnosi i laž za mene nikako ne idu jedno sa drugim, mada su čest začin međuljudskih odnosa, to će verovatno i naši mladi potvrditi, da se pokušavamo lažima predstaviti drugima, ali onda imamo problem i sa samima sobom i sa drugima. Tako da laž i međuljudski odnosi za mene nikako. A znamo, i možda je i deplasirano reći koliko su međuljudski odnosi važni, da smo mi društvena bića, da nam jako i smeta kada nas neko ignoriše, i to od onih najmanjih dana, kada se u vaspitnom nekom smislu ignorisanjem pokušava vaspitavati dete. Dakle, ukidanje kontakta sa drugim ljudima nam je izuzetno teško pada, a s druge strane javlja se i pojavljuje kao jednaka potreba, uči nas razvojna psihologija, da je kontakt sa drugim ljudima najvažniji od dana rođenja, pa naravno i kasnije kroz život. I upravo od tog iskustva prvog kontakta će zavisiti i naši kasniji odnosi koje ćemo uspostavljati sa drugim ljudima. Evo, Snežana, koliko tebi zavisi od tvojih osnovnih učenja o međuljudskim odnosima i na osnovu tih iskustava ono kako se sada ponašaš sa ljudima, na primjer, na fakultetu, gdje ti nisu svi prijatelji od ranije? Pa, zapravo, kada dođete na fakultet, to je potpuno neki novi deo vašeg života. I zapravo je tako teško zato što smo svi već donekle nekako izgrađene ličnosti. I jako je teško da neke svoje, ajde da kažem, stavovi i afinitete prilagodite tim ljudima, a da pritom i to vama bude uzvraćeno. I ja zapravo imam, ajde da kažem, problem sa tim, zato što sam ja zaista osoba koja je iskrena i otvorena i ljudi ponekad ne očekuju da vi njima otvoreno i direktno kažete šta mislite. A pitaju te? Pa, pitaju me, ali bi želeli da ja potvrdim ono što oni misle. Tako da, otprilike, to je problem koji ja imam sa ljudima na fakultetu. Ali da li se slažeš da na taj način ne pravite dobar odnos za dalje? Pa, apsolutno da. Da, i zato mislim da ti neki sukobi koji zapravo i postoje dođu do te neke tačke zato što ne govorimo na vreme ono što mislimo. I kada, recimo, neki problem se desi ili nešto što vama zasmeta, ukoliko to ne kažete odmah i odmah ne reagujete, to je na dalje staze užasno. Dovodi do sve dubljih i dubljih konflikata i sukoba. A koliko je teško proceniti i ohrabriti se da ipak kažemo to što mislimo nekome, na primjer u nekoj grupi u kojoj smo radili, ili ćemo negdje iz kulture sad prećutati, možda nije okej. Imate li takve iskustva kad ste prećutali nešto zarad mira? Pa da, zapravo složio bi se sa koleginicom. Možemo složiti da su zapravo društveni odnosi na neki način kulturološki uslovljeni. I nas na ovom podneblju od malena uče zapravo da treba da budemo učtivi, da treba da vodimo računa, da nikoga ne uvredimo, da vodimo računa o tuđim osjećanjima. I na taj način često zaboravljamo tu suštinu, a to je ono kako se mi osjećamo i šta bi mi zapravo u određenoj situaciji želeli da uradimo i kako da se postavimo. I na taj način negde ne ispoštujemo sebe do kraja. Evo, banalan primer, ako se zateknete u gradskom prevozu i sedne pored vas neki poznanik s kojim zapravo niste toliko dobri, ne bi možda želeli da nastavite komunikaciju sa njim. Posle tih učtivih par ćao, kako si i to što ima, nastavlja se ta nekako tegobna komunikacija kako je na fakultetu, pa onda 30 sekundi tišine i zapravo to nikoga od vas dvoje ne stimuliše i nema ni razloga da se nastavi, a da ste, na primjer, u startu bili otvoreni i direktni i rekli: slušaj, izvini, ali mi ne moramo zaista sada da razgovaramo.
to moj jedan prijatelj zaista radi i niko se nikada u suštini nije uvredio. Čak i da jeste, opet to je njegov izbor da li će se urediti ili ne. Tako da u startu ta iskrenost i otvorenost je mnogo bolja nego pokušaj da se nekako to sve uvije i prikrije, da se nastavi odnos, jer će na kraju doći jednom momentu do procepa. Jako zanimljivo što vi kažete. Baš si rekao mnogo interesantnih stvari, kao i ti, mnogo važnih stvari za naše odnose sa drugim ljudima. Ovo što si pomenuo što se tiče onoga što smo mi naučeni da vodimo računa o drugim ljudima, to je izuzetno tačno. I ne znam, verovatno ste u poslednje vrijeme mnogo čuli i o takozvanoj asertivnoj komunikaciji o kojoj se danas mnogo govori u našoj kulturi, gde se pokušava naučiti nas da poštujemo i naše potrebe i naše želje. I kada smo u kontaktu sa drugima, ako poštujemo sebe, a poštujemo jednako i drugog, onda postoji mogućnost da, kao što si ti rekla, brzo i lako i hrabro iskažemo ono što su naše potrebe i razrešimo neke nesporazume do kojih lako dolazi u komunikaciji koja je onako formirana kroz neke laži ili neiskrena, neautentična iskazivanja naših osjećanja i potreba. Tako da, ako rešavamo nesporazume na vreme, ja bih rekla, onda smo na putu ka tome da izgradimo dobre odnose u različitim kontekstima, u različitim okruženjima. Da li je to porodica, posao, fakultet, nova sredina, novo društvo. A sad recite nam iskreno, koliko kada ste u nekom konfliktu ili nekoj situaciji neprijatnoj, koliko razmišljate da ste možda vi pogrešili, koliko često se preispitujete i kako ste to uopšte počeli da radite, ako da? Ili je uvek problem u drugom? Nešto što sam naučila tokom školovanja u srednjoj školi je da ljudi naših godina, da kažem mladi ljudi, često su sebični i često misle konkretno da su oni neko ko je zapravo napadnut, uvređen i tako dalje, a ne sagledavaju situaciju iz nekog drugog ugla i često dolazi do nekih konflikata koji su zapravo, da kažem, nepotrebni, jer uopšte ne sagledavaju situaciju iz oba ugla. I to nije uopšte retka pojava koja se dešava, ne samo, ja mislim, u srednjoj školi, nego i van nje, znači među prijateljima koji su i nekom, da kažem, odnosu koji je kao prisniji, a neki koji nije prisan. Zapravo ti, da kažem, prijatelji koje mi stičemo u srednjoj školi odjednom, oni nekako, da kažem, ne poznaju nas dovoljno i često zato baš iz tog razloga što nas ne poznaju pogrešno tumače neke naše postupke. Baš zato ja sam isto imala raznih problema u srednjoj školi sa komunikacijom između mog odeljenja i tako dalje. I često su oni shvatali tu moju otvorenost kao nešto što je uvredljivo. I to je samo stvar prirode, da kažem, i vaspitanja tih ljudi. Kako će oni da prihvate nešto što je neko njima kaže. Ja mislim da možda smo mi malo, da kažem, jako zatvoreni ipak u sebe i u taj naš neki siguran krug, da nećemo da ni prihvatimo i da čujemo nečije tuđe mišljenje, iako oni imaju da nam kažu svašta nešto. A koliko taj siguran krug može biti jedno vrijeme siguran, a posle opasan za razvoj? Htela da kažem da zapravo na početku smo pomenuli koliko su međuljudski odnosi krucijalno važni. Voda, hrana i međuljudski kontakt. Svi se mi težimo da ostvarimo neku bliskost sa nekim. Da bi se ostvarila bliskost, moramo biti i hrabri da se mi otvorimo. Mladi ljudi u srednjoj školi su vrlo spremni da stvaraju te bliske odnose, ali istovremeno jako uplašeni da se otvore. I onda tu nastane veliki problem. Zato je na svakom da odluči s čim će da rizikuje. Da li će da rizikuje sa iskrenošću zarad budućih dobrih međuljudskih odnosa, možda sa jednom, možda sa dve osobe u životu, ali će ti odnosi da mu pomognu da ostvari onu potrebu koja nam je svima važna, ili će da se opredeli za zatvorenost, ali onda rizikuje da nema bliskosti.
Uspijem se nadovežem. Zašto bi to trebalo uopšte da bude rizik? Mislim, zašto je postavljena takva koncepcija u društvu da čovjek mora da bira kakav će da se pokaže u svetu? I smatra se ono što je zapravo sada stav u čitaj među ljudskim odnosima i društvima ljudi, posebno kod mlađih srednjoškolaca i studenta, jeste da treba biti prihvaćen od strane društva. Bićete prihvaćeni tako što ste što sličniji njima. I onda se ljudi ne iskazuju svoje unutrašnje osobine, jer bi mislili da bi nekog mogli da uvrede time. Što je opet pogrešno, jer prosto vi težite nekoj slobodi, poštovanja, ljudskih prava i ne znam ja šta, a onda na kraju uzmete i to sve ugušite zarad te neke učtivosti koja je pogrešno bazirana. I onda na kraju imate ljude koji biraju da se odreknu pravog sebe da bi upalio neko društvo koje nisu oni, koje možda ne odgovara i oni osjeću neku sigurnost u tom društvu. Mislim da je veće poštovanje čoveka ukazano nekom drugom čoveku da on pokaže zaista šta misli, kako se osjeća po tom stavu. I mislim, poštovanje se ne bazira na tome da se vi ne slažete sa nekim ili imate drugačiji pogled na svet, već na tome da ćete vi taj pogled na svet i taj drugačiji stav iskazati s nekom dozom učtivosti, s nekom dozom poštovanja, da vi ne vređete nekog zato što ima drugačiji stav. To je sve ređi slučaj. I mislim, ono što je zaista stvar je da to često uvređivanje koje je sada vrlo prisutno kod mlađih ljudi, a i mislim delimično starijih, jeste da su ljudi uvrede zbog svakakvih, možemo ih nazvati, glupostima. Ono što je još davno rečeno jeste da nije dovoljan jedan čovjek da bi se neko uvredio. Neko mora i da želi da se uvredi time. Vi možete nekom da kažete nešto i zavisi, pored toga što ste vi rekli, od njega da li će se uvrediti. Ono što je stvar da ljudi sada prihvataju sva svoja prava neograničenim u odnosu na druge i samim tim onda prosto guše tu slobodu koje teže. Zato što su potpuno pogrešno postavili koncepte svog ponašanja i društvenog života. Hvala ti. Ja kad sam dolazila u ovu emisiju, baš sam postavila sebi pitanje, a zašto mi toliko oko toga što nam je jako važno toliko komplikujemo? I sad ovo o čemu ti govoriš također mi se čini čitava komplikacija oko toga šta napravimo oko tih naših odnosa. Jako je teško biti autentičan u jednoj kulturi u kojoj nemamo kulturu komunikacije. Zato mislim da do toga dolazi. Kad ste spomenuli kulture, vratit ćemo se uskoro na ovaj razgovor. Mi ćemo vam preneti priču iz jedne daleke kulture, kao i zemlje. I skrenut ćemo vam pažnju na to da naši studenti vrlo često umeju da imaju odlične odnose sa baš ljudima koji su iz mnogo udaljeni od nas. Nekad im čak ide i bolje u tome. Pogledajte o čemu se radi. Studenti borave u inostranstvu u okviru raznih programa razmene. Pored menjanja države, grada, smeštaja, porodice, jezika, studenti upoznaju i novu kulturu. Samo studiranje ovde ili bilo gde nosi sa sobom mnoštvo zadataka, a kako izgleda i da li je lako studiranje u Kini, objasnio nam je student FTN-a Dušan Dragičević. U Kini predavanja su organizovana u učionicama do 30 studenata, kao kod nas vežbe, na primjer. Veoma je zastupljen drugarski odnos između studenta i profesora, što, kao što svi znamo, i nije toliko u Srbiji. Kod nas na univerzitetima nema domaćih zadataka, međutim, ono što je interesantno je da su nam domaći zadaci najviše pomagali u Kini. Svaki čas bismo počinjali sa domaćim zadatkom koji smo dobili prethodni čas i pričali bi o trenutnim dešavanjima u svetu i mnogo smo naučili iz tih domaćih zadataka, tako da mislim da su domaći zadaci veoma korisna stvar. Ovakvi programi idealni su načini da kroz studiranje vidite, ali i zapravo upoznate gradove, kulture i ljude, tako što ćete svoju svakodnevnicu preneti na daleko egzotičniju destinaciju. A zašto baš Kina i kakvi su prvi utisci posle dalekog istoka, rekao nam je Dušan, koji je u Šangaju proveo 3,5 meseca. Bio sam 2 puta u Americi na Work and Travel programu i nakon toga, mislim, ja sam uvijek imao želju da idem na razmjenu studenata. Gledao sam Evropu, ali svi moji drugari su išli u Evropu. Ja sam nekako hteo da probam nešto novo, nešto drugačije što niko do sad nije probao. I tada sam video ponudu za razmjenu studenata u Kini. Iako nisam znao ništa o Kini, ni da su oni najveća svetska sila trenutno u svetu, ni koliko su oni razvijeni ništa, odlučio sam da odem na razmjenu studenata u Šangaj. I ono što se tamo desilo je neprevaziđeno i savjetujem svakom da ode u Kinu i Aziju, jer to je budućnost.
Uvek su nam posebno zanimljiva priče o putovanjima i dalekim svetovima. Reci nam šta si, htjela si nešto kažiti. Pa, htjela sam da kažem da je problem trenutno mladih zato što mi nismo učeni komunikaciji. Generalno se to provlači kao nešto što će neko naučiti kroz iskustvo, a ujedno mi se čini da mladini potiskuju ta iskustva u smislu nemoj sad ništa reći ili pazi šta ćeš reći, a opet s druge strane ne uče se ni da ne treba uvek kao sad ću ja da kažem sve što želim da kažem. Mislim da nema te postavljene umerenosti, a da je to generalno sada trenutno neki problem koji se rešava u tom adolescentskom dobu. I mislim da je upravo kada ja znam da budem iskren, a da ne povredim osobu prema kojoj sam iskren, da se to zove, ja sam sada odrasla osoba. Ali mislim da se to upravo postiže tim iskustvom. Da li je neko pogrešio na meni u komunikaciji, pa ću ja videti, ja sad neću tako prema nekome, ili da li sam ja pogrešila prema nekome, pa da razmislim da li ću sljedeći put tako nešto uraditi. Tako da generalno mislim da mladi uopšte nisu podstaknuti da razmišljaju o svojim postupcima. Da li vi to mislite? Mladi generalno ovako po nekim razvojnim teorijama nisu još ni u fazi da budu baš skroz odgovorni za svoje ponašanje i se traže. Jel? Ali je tačno da možda mi nedovoljno negujemo kulturu dijaloga. Znate kako razvojno gledano u porodici se danas deca možda i više nego ravnopravno uključuju u razgovor. Ali onda nekako čini mi se kroz dalje školovanje, kroz puno sati sedjenja u školama, vi čini mi se nedovoljno razvijate kulturu dijaloga sa i međusobno, ali i sa autoritetima. I onda zbog toga vaše veštine komunikacije stagniraju, ja bih rekla. Kada dođete na fakultet, onda vam se otvara opet nova sredina, neki novi ljudi, možda malo probrana, moram reći, populacija ljudi koje imaju slične interesovanja. Upisali ste svako fakultete oko kojih se okupljaju ljudi sličnih interesovanja. A profesori, čini mi se, malo više dozvoljavaju i podstiču tu komunikaciju, bar bi tako trebalo da bude. Meni, kao iz ugla profesora, se čini kao da srednjoškolci kada dođu na fakultet nemaju tu kulturu dijaloga, plaše se da nešto kaže. A mi bi da im pružimo mogućnost da diskutujemo, da kažu svoje mišljenje, da se otvore itd. Evo, kada smo spomenuli druge kulture, ti imaš druga koji je došao da u Novi Sad studira gdje mu se jako dopalo, čak iz Španije, i postali ste izuzetno bliski prijatelji. Šta si ti naučila i koliko si morala da se negdje promeniš i prilagodiš kroz prijateljstvo s njim? U početku nam je bilo možda malo teško da komuniciramo jer njegov engleski nije bio na visokom, da kažem, nivou. Naravno, sporazumevali smo se dobro, ali je nekako on sa nama dosta unaprijedio svoje znanje engleskog, a ja sam dobila od njega mnogo zato što sam ranije još učila španski, ali sam zbog obaveza na fakultetu kasnije morala da prekinem i onda sam uz njega dosta unaprijedila svoj nivo znanja i zahvalila sam na tome što shvatam da je sad komunikacija u suštini najveća prednost u smislu ne samo unapređenja stranog jezika, već i mnogih saznanja koja nismo do sada mogli da steknemo sami. Upravo to je i početak građenja dobrih međuljudskih odnosa, što si ti rekla. To je motivacija, zainteresovanost za drugog. Vaša komunikacija je išla verovatno lepo, lako, makar to bilo i na nekom indijanskom jeziku, zato što ste bili obostrano motivisani da se upoznate. I onda je to put ka dobrom upoznavanju, ka otkrivanju onog drugog. I otkrivaš se i ti, otkriva se i onaj drugi. A recite nam onda, ako na primjer se nađemo u nekom kolektivu radnom ili negde na fakultetu, u nekoj grupi gdje nismo svi zainteresovani da upoznamo jedni druge, možda baš naprotiv, a moramo da radimo zajedno i nešto da stvorimo, kako to može? Pa može ukoliko smo svesni toga da ne možemo u svim kontekstima se voleti sa svim ljudima i to je okej. Znači ja ako treba da nešto radim sa tobom, u redu je i da te ne obožavam i ne vodim kući. Ali to je nekako kod nas
možda ćete se složiti, pomešano. Ako ne pijemo kafu i ne družimo se, ne možemo da radimo. To nije dobar način da radimo. Što ti misliš uopšte o uslovima u radu i ljudima i međuljudskim odnosima? Koliko tebi to bilo nekad teško? Da, pa imam zapravo dvojaka iskustva što se toga tiče. U suštini, ta rad sa ljudima generalno, konkretno ja se bavim ugostiteljskim delom posla, tu se mnogo nauči zapravo o kontaktima sa ljudima, o tome kako održati i uspostaviti dobre međuljudske odnose, ali zaista nekad bude jako teško u radu sa kolegama s kojima, eto, da tako kažemo, niste na istoj talasnoj dužini. I baš to što je rekla naša psihološkinja, trebamo biti svesni da ne možemo sa svima uvek da budemo dobri, da biti dobar sa nekim, družiti se sa nekim, ne znači, nije isto što i poštovati ga. Zapravo kolege treba poštovati i treba graditi sa njima neki kvalitetan radan odnos, ali to ne znači da ćemo mi posle posla da odemo da sednemo na pivo. A opet možda to i to znači, možda se kroz taj radan odnos na kraju to i produbi i ta kolegijalnost preraste u prijateljstvo. Tako je, ako neko nam, nismo dobri sa nekim, to ne znači da taj drugi nije dobar čovek. I tako to je ona pozicija o kojoj transakciona analiza govori, da ja sam okej, ti si okej. Iz te pozicije ili ako težimo toj poziciji, onda ćemo lakše i komunicirati. Imate li neki primer za prenebregavanje nekog problema u međuljudskim odnosima? Pa evo, ja sam, da kažem sada, zvanično novinarka Omladinskih novina i kada sam došla u taj kolektiv, mislim da mi sad svi pričamo o problemima sa drugima, evo ja ću početi od sobstvenog problema, gde sam ja još, odmalena sam prosto takva da kad mi neko nešto sugeriše, ja se odmah nešto ljutim i durim. I to je sada vremenom sa fakulteta, kada sam išla na te neke prakse i tako dalje, shvatila sam da to zapravo prerasta u neku moju sujetu za kojom nema potrebe uopšte. I shvatila sam da zapravo ako ti kolega ili urednik, urednica, nešto sugeriše, to je zaista da bi taj tvoj proizvod bio bolji. I ja sam toliko ponosna na sebe što sam uspela to vremenom da prevaziđem, jer sam sve to nešto previše lično doživljavala. Ja nisam bezobzirna i arogantna ličnost koja će doći i reći nešto neprikladno ako se ne slaže sa nekim. Ja samo volim da kažem šta mislim, ne volim da ćutni zarad toga da se održi taj mir. Jer prosto prirodno je ne slagati se i prirodno je pitati i postavljati pitanja i mislim da je to nešto to što čoveka zapravo razvija. Mislim da te negativne stvari treba sagledati sa najpozitivnije strane i vučemo zapravo to najbitnije što izgradi nas kao osobu. Hvala ti. Nažalost, primakli smo se kraju. Evo, moramo da istaknemo da nam je drago što imamo i ovakve stručnjake, ali i ljude koji već razmišljaju o međuljudskim odnosima na jednom jako visokom nivou. Dragi akademici, nadamo se da ste se u nekim od ovih primera prepoznali, da ćete poraditi na sebi i svojim međuljudskim odnosima i da ćete na tom putu uživati, jer je to svakako i poenta. Ne bojte se negativnih iskustava. Već smo dosta puta u akademicu ponovili koliko ona zaista mogu biti zlatna i koliko najčešće i jesu. Vidimo se uskoro, verujemo u vas i puno vas pozdravljamo.